Naša domaća pileća supa sa knedlama je spremna. Ostanite sa nama da vidite kako smo spremili pileću vojvođansku supu sa domaćim knedlama. Dobar dan svima. Evo, kao što smo i obećali, danas kuvamo domaću pileću supu sa valjuškama. Dragan se malo razboleo u vrtiću i mama mu je bolesna, tako da ću praviti supu danas domaću, da mu mama pojede supicu i da on sisa dobro i zdravo mleko. Tako da za ovu supu nam je potrebno, imamo na stolu ovdje šargarepu, već sam luk karamelizovao, celer, peršunov list, zrno bibera, lovorov list, muskatni orah, so, biber, suvi začin i koristit ću ovaj put karabatak sa batakom i komad belog mesa. Vidimo se kasnije. Dobar dan svima, još jednom. Kao što sam rekao u najavi, sin mi se naime razboleo u vrtiću. Moja majka je, kao što znate vi koji pratite naš rad, bila ovdje cele zime kod nas u Belgiji i zaista nam je pomogla mnogo oko sina i čuvala ga je i bila je ovdje i stvarno ja sam joj beskrajno zahvalan na svemu tome. Ona je morala da ode nazad i mi smo morali Dragana da pošaljemo u vrtić, zato što eto, ako ste upućeni ili niste, u Belgiji, evo ja koji živim ovdje dugo, imam i državljanstvo njihovo i naše srpsko i sam bio u šoku kad sam čuo da je trudničko za žene 90 dana. Znači u Belgiji je zakon takav da kad se žena porodi ili pre nego što se porodi, ako uzme trudničko, znači ima ukupno 90 dana. On se rodio u novembru, početkom februara moja supruga je morala da počne da radi. I moja majka je bila tu svo vreme i pazila ga je do pred 1. maj, kad se vratila kući. Tamo 20. aprila smo ga poslali odneli, to jest prvi put u vrtić, da vidimo kako će da se privikava, da reaguje i sve to polako, korak po korak. I evo sad se razboleo tamo verovatno od dece i kako to već ide i kad krene škola u septembru isto se mnogi porazboljevaju i razboleo se on, pa mu se razboleo sad i majka, oboje su prehlađeni i eto ja sam odlučio da napravim jednu našu vojvođansku bačku supicu sa knedlama domaćim. Ja sam uzeo neku šerpu, 3 litre, mada ću posle da procedim supu u drugu šerpu koja je 2, znači počet ćemo u ovoj. 2 sam šargarepe ogulio ovako iseku na malo veće. Ovdje sam uzeo od celera, od korena, isekao evo ovako 3 komada, njih spuštam isto. I jednu manju glaviću sam karamelizovao luka. Peršun ovdje imamo za kasnije. Ubacit ću jedan lovorov list. Ja drške od peršuna, što kaže mama, nema bacanja. Ja drške od peršuna isto operem i spustim ih u supu. I ja volim da stavim biber u zrnu. Znači ovo jajce nam trebati kasnije za knedle. Griz ću da kasnije nije mi tu na stolu, znači treba mi griz. Treba mi malo praška za pecivo. Ja koristim i muskatni orah da dodam u moje knedle i muskatni orah koristim za supu. Ovom prilikom sam uzeo batak i karabatak zajedno, spuštam njih i uzeo sam jedan komad belog mesa. Naravno, uglavnom ide šija leđa, što bi rekli trtica nogice, to kod nas u Vojvodini i se stavlja u supu. Nisam našao ovdje, morao bi uzmem celo pile pa da bi od kostiju skinuo i da bi uzeo leđa u stvari i taj deo sa šijom. Nekad ovdje možda se nađe sa šijom, nekad je bez. Tako da ovaj put će biti ovako. I supu ja spremam na način, znači kuvat ću je, sad ću naliti hladnu vodu, kuvat ću je nekih 45 minuta. Onda ću da je procedim sve, da izvadim na tanjir, povrće i meso. I ja ono što meni je ostalo, znači iz detinjstva, znači kod nas tamo, što bi rekli naši domaći lale, kad god sam išao kod nekog od tih u komšiluku na drugara i kad smo se igrali, bilo uvek ono mesa, supe i sosa. I sećam se te supe kod njih kad su iznosile njihove majke, bake, da je to uvijek bilo, supa se procedi, napravi i onda se na tanjir stavi, što bi rekli na sred astala, i meso i povrće i onda oni svi sednu i ja sa njima kad sam bio kod njih, naravno,
i onda sipa se supa i onda iz tog tanjira se uzme mali nožić i svako sebi cepka ko šta voli. Ko hoće belo meso, ko hoće od leđa, od piletine, od karabataka, bataka ili povrća. Tako ću ja ovaj put da pripremim, znači neću iseći na dasci posle kad je kuvano povrće i meso pa da vratim u supu, nego ću isto da uzmem drugi tanjir i stavit ću na taj tanjir i supu ću staviti pored sa knedlama domaćim i onda ćemo tako da serviramo. Znači kuvam danas supu eto iz razloga zašto mi je supruga bolesna, Dragan sisa i on je bolestan, pa ako pojede dobru supu zdravu, domaću, pravu, onda verujem da će onda popije neko dobro i bolje mleko. Ostanite sa nama. Znači, sipao sam vodu ovde u supu, znači nekih 2,5 litre vode. Ja odmah dodam pola kašike supene ovako suvog začina i isto tako dodam otprilike soli. Bibera naravno neću dodavati pošto ima bibera u zrnu i ovo ćemo sada da poklopimo i moment kad proključa, eto nekih 35 do 45 minuta, vidimo kad je povrće kuvano i meso. Ja mislim da će kad proključa 45 minuta biti dosta, pošto je ovo mlada piletina i ovdje se povrće veoma brzo skuva. A sad se vraćamo na radni sto da napravimo domaće knedle. Domaće knedle, kako je mene moja majka učila, ja ću ih tako praviti. Sad ćemo napravimo knedle od griza i jajeta, kako sam ih ja učio od moje majke. Koristit ću jedno jaje i 3,5 kašike griza, zavisno pune, znači ja ne govorim o ravnoj kašici, nego baš puna u vrh da bude. Znači ako su ravne, to bude možda 4-5 kašika. Znači zavisi od jajeta, ako jaje manje ili veće, koliko čega ide. Ali ja za početak uvek uzmem plastičnu činiju i pravim knedle istog momenta kad stavim supu tamo da se kuva. Ja knedle zamešam u plastici i poklopim ih i ostavim u frižider da stoje do momenta kad treba da ih pravim. One mi budu vazdušastije, znači kad se dobro zamese, zamešaju, poklopite, kad izvadite iz frižidera vidjet ćete mehurići kako se pojave. Znači one stvarno budu onako vazdušastije, na izgled deluju da su onako tvrđe zašto su bile u frižideru. Možete oblikovati sa 2 kašike ili spuštati kako već rade domaćice, ali stvarno kad nadođe zadrži ona bude onako spolja, ne rasipa se prilikom kuvanja i unutra bude zaista mekana, znači. Ja pravim na ovaj način, prvo dodam 3,5 ću dodati 2, u vrh ovako 3,5 kašike griza. Suvi začin ja dodajem uvek, zato što volim da je unutra u njima. Evo dodat ću ovako pola supene kašike. Dodajem malo muskata unutra, zato što ja volim taj ukus da ima malo i u supi i u knedlama. To znači do vas je da li želite, ne želite. Ja volim. Posle ću samo još dodati malo u supu i to je to. Ovdje imam praška za pecivo, eto toliko da sam na vrh kašike ove uzeo i stavio unutra, znači nije zaista mnogo. Znači prvo uzmem uvek i umešam ovdje na suvo, što bi rekli. Sjedinim sve. Moje jaje. Zašto ih treba umutiti ranije? Zato što da bi upile ravnomerno jaje, griz, naravno, da bi se sve to ravnomerno rasporedilo. Neko to zameša 10 minuta pred kuvanje i ostavi na sobnoj temperaturi. Ja to volim da uradim odmah i da stavim u frižider.
Mislim da će još malo trebati griza. Dodat ću samo malo ovako ulja. Inače, ako zamislite, znači znate verovatno da bude previše gusto, uvek možete dodati ili par kapi vode ili par kapi ulja da bi tu smesu smekšali, da bude mekša i da napravite kako želite. Ja knedle kuvam posebno u drugoj šerpi, znači slanu vodu, spuštam knedle tamo i čim isplivaju gore, ne dajem im da nadođu u vodi, nego ih vadim iz vode i stavljam u supu da nadođu u supi. A to radim eto čisto da ako bi bilo malo tih opiljaka i to, da mi ne bi završilo u supi. Želim da mi supa bude ono kristalno čista, bistra. To je otprilike tako treba da bude masa, znači nije ona previše ni retka, ni gusta. Ako vidite, eto, to je to. Znači, i ona kad stavim u frižider da stoji, ona će biti malo tvrđa, ali kad se bude spuštala u vodu i kuvala ili u supu, kako ko radi, dobit ćete idealne knedle. Ništa, ovo poklapamo i stavljamo u frižider dok ne bude supa gotova i spremna za knedlice. Pa se vidimo kasnije. Ako niste zapratili moj kanal do sada, pritisnite subscribe ili pretplati se, potpuno je besplatno. Nama zaista znači, sa vama naš kanal i raste. I evo nas nazad posle nekih dobrih 45 minuta. Supa je spremna i sada ćemo supu da profiltriramo u ovu drugu šerpu. Znači, supa je spremna. Stavio sam običnu cedaljku ovde i ništa. Isprebacivat ćemo ovo povrće na tanjir. I meso, kao što sam rekao, ja volim to da stavim sve u tanjir, da se cepka ko kako voli, da od volje mu da ne sečem povrće i da ubacim unutra u šerpu nazad. Nekako mi je slađe da jedem supu kad se tako stavi u tanjir na sto, pa ko šta voli neki izvoli. To je to, još mislim samo da nađemo ovaj dole, pokupimo komad belog mesa i ovo je spremno za da se procedi, što bi rekli. Ovu ću šerpu isto, pošto sam kuvao supu, samo malo da je properem. I u njoj ću da kuvam ove knedle, to je da je spuštam u ključalu vodu u ovu šerpu. Pošto je ovo svakako od supe, ništa, palim tamo supa da prvo provri ponovo u onoj šerpi. I samo da ugrejem vodu, ključalu vodu spuštam ovde i vadim knedle to je smesu zamešanu iz frižidera. I vraćamo se za koji minut nazad. Evo, supa je počela lagano. Ne ključa jako tamo ovako kako treba. Smesa za knedle je tu.
Ovdje sam dodao malo soli sad unutra, znači bukvalno pola kašikice kafene soli sam od ove kašike sam dodao unutra. Evo, Dragan se čuje u pozadini, kašljucka, bolestan nam je, inhaliramo ga, supruga je sa njime. Sada ja završavam supu i vraćam se u dnevnu sobu kod njih. Ništa, ja ću početi da spuštam, ne treba da ključa jako voda, znači spuštam obe kašike unutra, malo ugrejemo i samo od smese zagrabimo malo, ja samo ovako okrenem, oblikujem, spustim da sklizne unutra. A do vas ćete praviti veće, manje knedlice. Ja ih pravim evo ovako. Napravim tako 10-ak knedli. Spustim ih kako koja izađe, pokupim, prebacim u supu. Evo, mogu već da pokupim. Čim ispliva gore, ona je spremna da ide u supu. Smesa je zaista vazdušasta. Znači možete vidjeti sa strane. Znači baš je puna bilo mehurića. Knedle, one se kuvaju 10-ak minuta i ostave se još nekih 10-ak minuta poklopljene da odstoje. Mnogo lakše stiđe sa kašike kad je odstajala malo u frižideru ovako. Evo ovdje možda imamo za još jednu. Biće jedna malo veća, nema veze. Sad kako koja izađe, samo ih vadimo i spuštamo ovdje u supu. I pustimo da nadođu u supi, a ne ovdje u ovoj slanoj vodi. Eto, to je princip kako ja pravim. Ja tako volim. Ništa, sačekat ćemo sve knedlice da izađu na površinu, da ih prebacimo ovamo. I treba samo da isečem peršunov list i da poslužimo. Vidimo se za koji minut. Naše knedlice smo spustili kompletne sve ovdje. Znači, ovo je moment kada ja proverim šta još po meni treba da se doda unutra od ukusa. Znači, ovo je muskatni orah, znači sad ga dodajem. Što se tiče začina, soli, bibera, neću preterivati. Kao što sam rekao, Dragan sisa, mleko i ljudi su rekli da ne valja preterivati sa začinima, da to nije dobro za mleko. Da li je istina, da li nije, ne znamo, ali se mi pridržavamo eto toga. Tako da, probat ću sad
Ne bih ja ovdje više ništa dodavao, samo ćemo lagano ovako da na kant poklopimo i da one još koji minut nadođu. Gasim vatru i onda poklapam ovako potpuno i pustim jedno 10 minuta da se one popare, da se malo to sve slegne i idemo onda probamo supicu. Naša domaća pileća supa sa knedlama je spremna. Ostanite sa nama da vidite kako smo spremili pileću vojvođansku supu sa domaćim knedlama. Naša pileća domaća supa sa knedlama je spremna. Kao što sam rekao, ja sam ovdje odvojio povrće i meso, tako sam ja naučio tamo u Bačkoj da se stavi ovaj tanjir na sto, supa se sipa u tanjir i onda svako čupka, što bi rekli, uzme ko šta voli. Sada ćemo da probamo šta smo napravili. Knedlice su baš lepe, kompaktne, mekane. Kao Dragan kašlje, čuje se iza. Da završimo ovaj video, idem kod njih. Evo, kao što sam je rekao, ja volim da uzmem ovako šargarepicu, svako ko šta voli mali nožić, seče u tanjir celer, ja ga volim. Isto ću odseći ovako malo celera. I što bi rekli, od mesa čupkamo i ko šta voli, neki izvoli. I ne treba mi nožić, mogu ovako prstima, što bi rekli, kućnoj varijanti smo. Evo, što se tiče mesa i posljednje, ja na kraju volim da uzmem malo ovako peršnog lista. I to je to, moja vojvođanska supa sa knedlama je spremna. Meni su perfektne. Evo, presjeći ću ovu sljedeću, pa ću da je okrenem. Možete vidite, evo unutra kako je ona, a nije lepo prstom da okrenem, ali evo okrenut ću. Vidite kako je vazdušasta unutra, zaista je mekana, zaista je super supa. Kao što ste vidjeli, supu smo napravili. Evo, završavam video brzinski, zovem suprugu da ruča i ona je već gladna i sigurno je potrebno nešto ovako. Supa je za mene bez greške. Znači, povrće, ko voli može isjeći sam, meso isto što kažem, ono iscepkati, dodati u tanjir. Ja sam tako naučio, ja sam tako navikao, tako sam odrastao u Bačkoj da vidim kako se supa sprema na ovaj način. Kako je vi pravite, napišite mi u komentaru, možda ću jedan od sljedećih videa baš vaš recept uzeti da spremim. Znači, kako ga pravite, šta se razlikuje, šta je možda bolje, šta preporučujete, možda čak i lakše, ne znam. Drugo, šta da vam kažem, mnogo pregleda imamo i ljudi nisu naši pratioci, od stvarno dosta pregleda, dosta ljudi, možda više od pola nisu pratioci. Zapratite naš kanal, potpuno je besplatno, ako piše subscribe ili pretplati se, kliknite na to, znači ne košta vas ništa, nama zaista znači, zajedno sa vama i naš kanal raste i mi napredujemo. Hvala vam na prelepim rečima, eto, plan je bio sa Draganom malo da nešto kuvam, on voli stalno, kad je tu u kolicima ili okolo, on gleda stalno kad seckam nešto, vidim da ga zanima, pa je bio eto neki plan da malo stavim, tu ima stolicu, jednu višnju njegovu, pored mene, da malo gleda kako seckam povrće, da malo prenosim na njega neko iskustvo, iako je on mali za to, ali šta da kažem, na mlađima svet ostaje, kako mene moja majka učila i sve ove recepte koje ja znam i tradicionalno naša jela planiram da prenesem na svoje dete, u stvari na svoju decu. Hvala vam još jednom na divnim rečima, na komentarima i šta da vam kažem, vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam i doviđenja. Ovo je lepo.
Nema dalje.